Da se izađem s jednom osobom. Minutinu. Ne mora ni ti ime, ni ti muško, ni ti žensko zamisliti osobu. Ne mora se krivati ko je. Da. Nek bude to na gledocima i slušocima da protumače ko je. Mislim da si najveći ološ na svetu, loš čovek. U svakom slučaju, svaki put kad te budem videla na ulici, kljunuću te. Mislim sve najgore o tebi. Želim ti sve najgore, nikad ti u životu neću zaboraviti, nikad ti u životu neću oprostiti suze koje sam prolila zbog tebe, bol koju sam osetila zbog tebe i mislim da mi za ovo ne treba minut i po, dovoljno je ovih 20 sekundi da ljudi shvate o kome se radi. Kija, pretpostavljam o kome se radi, mi nećemo otkrivati. Ja bih samo rekla, pošto ja sam, opet kažem, velikodušna devojka i imala sam već jedan plan, uskoro stiže februar i imam jedno obećanje s jednim divnim momkom, sa inače vašim kolegom Banetom Čolakom, da u februaru budemo momak i devojka, naravno... I to na mesečnom nivou. Naravno, ja uvek na mesečnom nivou, to se zna da ja menjam svaki mesec dečka ovde i naravno vidjet ćemo kako će se pokazati, pa možda i on odveze tu Škodu, tako da ja sam tu da hajpujem, ali naravno procenat ide meni, tako da poručujem svim ostalim ukućanima da razmise za mart, april i maj ko će biti sa mnom. Ponavljam da maj će ipak biti najskuplji, tako da razmislite, skupite novac i javite mi se.